Šou životinja. Iz dubine okeana, iznad oblaka iz celog sveta, ovo je divlja strana divljine. Šou životinja! A sada jedan divlji pozdrav za vaše krznene prijatelje. Smrduj i Žiko! Pozdrav svim malim životinjama. Ja sam Smrda! A ja sam Žika. Danas ćemo upoznati dve životinje koje putuju na čudan način. Morsku iguanu i pticu trkačicu. Čekaj malo, putuju na čudan način, a šta si time mislio? Smrdo, morska iguana živi na kopnu, ali više voli da pliva pod vodom. Aha. A ptica trkačica je ptica, ali ne voli da leti, voli da trči. O, znači to su životinje koje putuju na čudan način. Tačno tako. A ti, Žiko? Ja? Pa kad se ti krećeš, to obično izgleda ovako. Da, to je istina. Ali znaš, ja najviše volim da... Šta? Čekaj, reći ću ti. Šalim se. Ne. To moram da vidim. Možda i hoćeš odmah posle ovoga. A sada je vreme za... To je čudesno! Danas ptica koja ne ume da leti. Ptica koja ne leti? Nemoguće. Ja sam član Međunarodnog udruženja ptica, protestujem. To je istina, Armstrong. Pogledaj ovog neletećeg kormorana. Ova ptica je odličan plivač i ume dobro da hoda, ali ma koliko mahala krilima ne može da poleti. Pa svašta sam video. Neleteći kormoran. Životinja zbog koje ptice kao ja kažu... To je čudesno! Žiko, jesi li spreman? Jesam. Dobro, životinje sa svih strana. Moj drug Žika će vam pokazati svoj iznenađujući način kretanja. Žika, polari medved, kliza! Vidim, a ne verujem! Žiko, vreme je da predstavimo prvog gosta. Žiko! Izgleda moram sam. Evo našeg prvog gosta sa ostrva Galapagos! Niko, morska iguana! Drago mi je što sam ovde. Prolazim! Niko, jesi li dobro? Da, dobro sam, hvala. Žiko, dok li se ovamo i upoznaj se sa gostom? Evo me! Zdravo, Niko! Zdravo, Žiko, ja volim da se krećem na čudan način. Pa, reci nam nešto o tome. Morske iguane, kao ja, žive na kopnu. Kao naši rođaci kopnene iguane. Donesi traku. Dobre, Žiko. Doneo, ali za razliku od njih, mi volimo vodu. Galapagos je vulkansko ostrvo. Na kopnu nema dovoljno biljaka za jelo. Znači morate da tražite hranu u vodi. Tako je, Žiko, mi jedemo mnogo morskog bilja. Vi provodite dosta vremena na stenama. Naravno, mi uživamo u sunčanju, isto kao i u plivanju. Mora da lepo pocrnite. Ne pocrnimo, kao i većina guštera, mi smo hladnokrvni i treba nam sunčeva toplota da nam zagreje telo. Bude nam hladno od morske vode, pa moramo da sedimo na suncu. Naše oštre kandže su odlične za držanje za stene kad smo na plaži, a naročito kad smo pod vodom i tražimo hranu. Znate, da, A po čemu je morska iguana tako neobična? Mislim, ti meni ličiš na običnog guštera. Žika poznaje mnogo guštera. Morska iguana je neobična po tome što je ona jedini gušter na svetu kome je kuća u moru. Evo nas, surfujemo. Većina guštera se ne bi lepo osjećala ovde kad je oseka. A šta ona radi? Jede stenu? Ne, Smrdo, vidiš, te stene su inače prekrivene vodom, morsko bilje i alge rastu po njima. To je salatina na obali. Pa tako nešto. Ako dobro pogledate, vidjet ćete naš poseban način jedenja. Jedete ustima? Jedemo obema stranama usta. Morska iguana gricne levom stranom, pa onda desnom, kao kad pas žvači kost. Ili kao kad Žika jede kukuruz, jel? Ali ponekad volimo da sedimo i puštamo vodu da prelazi preko nas. Mi volimo vodu.
Da, mnogo. Niko, vidjeli smo morske iguane na plaži, na stenama i pored vode. Da, a kad ćemo vas vidjeti u vodi? Vežite se, krećemo. Ne koristite noge za plivanje. Ne, noge su nam suviše kratke da bi nam koristili u vodi. Naš rep je savršen za plivanje. Ljosnat je sa obe strane, baš kao peraja kod riba. Rep nam prosto klizi niz vodu. Vi jedete ispod vode? Naravno, idemo tamo gdje je hrana. Morska iguana zaroni i ponekad ostane pod vodom i više od 15 minuta. Pripazio bi da sam na tvom mjestu, onaj rak tamo izgleda opasno. Nema problema, Smrdo, nama su crvene krabe prijatelji. Niko, hvala ti što si nam pričao o neobičnom načinu na koji se morske iguane kreću. Ništa posebno u poređenju sa medvedima na klizaljkama. Ćao! Ćao, Niko. A sada je vreme za... Bebeće priče. Dobro, ko hoće da se igra? Bilo ko. Ej, Ja hoću, što da ne. A čega da se igramo? ajde, da igramo i da igramo. Ja vidim. Ne, ajde da si igramo pojedi belu stvar. Gledaj, pobeđujem. Pustite bele stvari, hajde da stavljamo blato na nos, baš je zabavno. Ne, ja hoću da se igram žvačni kaktus. Teže nego što izgleda. Ali ja sam šampion. A ja hoću da si igram žmurke. O, šteta. Štucnuta. Ja uopšte neću da se igram, uopšte. Neću ni ja. O, dobro. Ajde da ručamo. Smrdo, hoćeš li ti da probaš čudan način kretanja, recimo klizanje? Pa, ne znam, Žiko, misliš da bi mogao, Nećeš znati dok ne probaš. Okej, onda da se klizamo. Ali pre toga, pesma! Postoji priča o heroju koga pamti istorija. Zato bolje da vam kažem da sam taj heroj ja. Ako hoćeš sve to da razumeš, ono što pričam, bolje je da čuješ. Uzmi sve što ti treba da kreneš. Rekao sam jednom da ponavljam neću. Savjet ti dajem i želim ti sreću. Nekih glupih pravila pun je ovaj svet. S tim pravilima moraš živjeti opet. Uzmi sve što ti treba da kreneš. Ako hoćeš da se mrdneš, bolje slušaj šta ja kažem. Ne slušaj druge i ne misli da te lažem. Sa svim tim budalama svrši i sva zlatna pravila prekrši. Jer ako ti se tako svidi, pokupi sve svoje i idi. Uzmi sve što ti treba da kreneš. Zdravo. Smrda i ja se klizamo. Pitam se gdje je otišao. Nikad nisam vidio tvora koji se tako brzo kliza. Zdravo, Žiko, gde je Smrda? Pa on uči da se kliza. O, tvor na klizaljkama. Šališ se? O, ne šališ se. Vreme za kviz. Evo ga. Pitanje glasi, koja od ovih ptica ne ume da leti? Noj, pingvin ili galapagoski kormoran? Razmislite, brzo se vraćam. Ej, znate li vi koja od ovih ptica ne zna da leti? Ja mislim da je... Žiko, mislim da sam naučio. Ej! Hoćete da znate odgovor na pitanje? Ako mi to pomogne da stane. Odgovor glasi, nijedna. Noj, galapagoski kormoran i pingvin ne umeju da lete. Ali ja mogu bzzz. Noj je najveća ptica na svijetu. Iako je ptica sa perjem i krilima, ne može da leti, ali ume da trči. On ima najduže i najjače noge među pticama. Noj trči preko 90 km na sat. Napred, Noju!
Pingvini su također dobri u trčanju. A kako se snalazi Galapagosski kormoran? Ohoho. On pliva. Njemu letenje nije potrebno. Na Galapagosu on nema neprijatelja. A hranu nalazi u moru. Ovaj kormoran donosi svojoj ženki malo morske trave. Ima 18 vrsta pingvina i nijedna ne ume da leti. Prugasti pingvin živi na obalama Patagonije. Kada je na kopnu on ili stoji ili se valja. O, vidite onu životinju koja liči na leca. To je mara. Ni on ne ume da leti. Evo nekoliko pingvina skakača kako izlaze na obalu. Pingvini ne lete, ali skaču i valjaju se. Najbolje što umeju da rade je plivanje. To je kao letenje. Jedino što niste na nebu nego u vodi. Verujte, to je istina. Žiko, kako da stanem? Ima nešto što uvijek uspeva. Padni! Pokušavam. Uspelo je. Vrati se ovamo, smrdo, hajde, dođi. Vreme za našeg sljedećeg gosta. Evo još jedne životinje koja se kreće na način koji ne biste očekivali. Jo, Dobro si? da. Sa jugozapada Sjedinjenih Država i iz Meksika, Mehigo. Rudi, ptica trkačica. To je to. Toliko sam trčao da bih samo stajao ovdje. O, hoćete da dođem tamo? Zašto niste odmah rekli? Dobrodošao, Rudi. Rudi, kaži bip. Volim kad kažete bip. Smrdo, da ti objasnim nešto. Ptice trkačice krešte, huje, kukaju, ali ne viču bibi. Nikad nisu i nikad neće. Da vidimo kakve su zaista ptice trkačice. Donosi film? Si, vidite, Žiko. mi ptice trkačice smo kukavice. O, mislio sam da se bojite. Ne ta vrsta kukavice. Članovi smo porodice kukavica, ali za razliku od naših rođaka mi nismo dobri letači. Zato svuda trčite. Umemo da trčimo, što je mnogo brže od hodanja. Koliko brzo ptica trkačica trči? Oko 35 km na sat. Ako šprintamo. Jeste li brže od kojata? Za kojote smo prebrzi. Kojoti radije jure prepelice ili neke sporije životinje nego da troše čitav dan jureći nas. A postoje li životinje koje su prednja ptici trkačici? Nema bržeg od nas. U opasnosti smo samo kada spavamo ili kad prelazimo put. Moraš gledati na obe strane u slučaju da naiđe auto. Ova ptica trkačica kao da čeka prevoz. Možda čeka da se trka sa sljedećim autom. Tako smo i dobili ime. Na starom zapadu mi smo se trkali sa poštanskim kočijama. Zato nas je neko nazvao ptice trkačice. Savršeno ime. Nego reci nam kako možete tako da trčite po toplom pustinskom suncu? Za nas je to lako. Imamo tajni način na koji se hladimo. Koji? Noću pustimo da nam temperatura tela padne vrlo nisko. Tako da danju možemo mnogo da trčimo. Sada ćete vidjeti zašto su ovi trčali. Zbog bube? No, to je skakavac. Vrlo je ukusan, mi smo jako brzi. Možemo da ih uhvatimo u letu. Vi ne jedete samo insekte, zar ne? Ne, insekti su obično predjelo. Jedemo guštere, male ptice, glodare i poznati smo kao jedni od najboljih lovaca na zmije. Da. Zmije? Ali oni su opasne. Nisu ako si brz kao mi. Mi trčimo u krug izbjegavajući njihove otrovne zube. Kasnije kad je zmija suviše umorna za borbu, pojurimo i zgrabimo je za vrat. Misija izvršena. Izgleda isto radite i sa gušterima. Si, možemo da uhvatimo skoro bilo šta. Čak i male ptice koje slete da uhvate insekte. Ono što ne pojedemo odnesemo u gnezdo, koje se nalazi ušuškano u kaktusu. Nisam znao da vam je tako teško. Trčite po vrelom suncu, borite se sa zmijom, spavate u kaktusu. To nije problem za pticu koja radije trči nego što leti. Možda bi nam mogao reći više o tome. Pesmom. Izvoli! Da, Adios. Rudi nam peva. trkačku pesmu. Vi mislite da sam neki drugi tip? Nisam čuo za akme i ne radim bip. I mada ne letim, istina je sva. Po pustinji više volim da trčim ja. Ja trčim i trčim, mada nemam džon. Nije važno da li je sprint ili maraton.
I nije bitno da li je u pustinji vruće. Ja trčim i trčim sve do svoje kuće. Gledajte me samo kako zmiju vrebam. Trčim na sve strane, a kočnice nemam. Kljucnem tamo, kljucnem vamo, ona mi je žrtva. Mogu da vam kažem samo zvečarka je mrtva. Adio, zvečarko. Haha. Ja trčim i trčim, nemam džon. Nije važno da li je sprint ili maraton. I nije bitno da li je u pustinji vruće. Ja trčim i trčim sve do svoje kuće. Ole, ja sam trkač, juhu! Ole, trčim po celom Meksiku. Trčim i trčim, mada nemam džon. Nije važno da li je sprint ili maraton. I nije bitno da li je u pustinji vruće. Trčim, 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 trčim sve do svoje kuće. Trčim, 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 trčim. A sad je vreme za... Životinjske nagrade. Oj. U današnjim životinjskim nagradama... Otkrićemo koja od ovih životinja najbolji ronilac. Je li to galeb Ili žaba. ili lenjivac? Pobednik današnjeg takmičenja je galeb. Ne? O, Galeb lebdi nad morem tražeći hranu. Kada vidi ribu ili sipu, obruši se preko 50 metara da bi uhvatio svoj plen. svaka čast, galebe. Današnja priča je o nekim morskim iguanama i fokama. Pitam se gde je Smrda, znam da ne bih hteo ovo da propustim. Pravit ćemo se da ovo nismo videli, važi. Nekada davno... Nekada davno behu neke foke. Kao što svi znaju, ako ne leže na plaži, foke su izuzetni plivači. Ove foke su obećale da će voditi prijatelje, morske iguane, na plivanje. Ko će nas voditi na plivanje, pitali su iguane. Ja neću, reče foka Simi. Ajde, plivajte sa mnom, pozva ih Sibijeva sestra. Ali iguane su htjeli da plivaju sa Simijem. On ih nije dirao kao Sibil. Ajde, Simi, dan je lep, reče Simijeva rođaka Su. Ali Simi nije hteo da je sluša, on se samo udobnije namestio. Odlazite, rekao je. Juhu, vikala je Sibil, neću vas dirati, obećavam. I jedna iguana je otišla da pliva sa Sibil. Sibil je odmah počela da je vuče za rep. Iguani se to nije svidelo. Simi, u pomoć, opet me dira! Što kaže? Reče Simi i ponovo zaspao. Simi, jesi li video kako sam vukla iguanu za rep? Reče Simi. Sibil je izašla iz vode i našla mesto na suncu. Skroz si mokra, reče njena tetka Selma. Bili povela i mene i moju decu na plivanje, pozve druga iguana. Ne bih, reče Sibil, ona je samo želela da spava. I tako su Sibil, Simi i iguane živele srećno i dugovečno. I to je kraj. Baš lepa priča. Sada ćemo... Excuse moi. Šta radite vas dvojica? Demonstriramo neobično kretanje životinja. Aha. I nema ništa neobičnije od tvora i žohara na klizaljkama. No? Oui. Čekaj me! Kad su u pravu su. Ali je ovo zabavno. Oh! Pazi kuda ideš. Armstrong, klizao si se. Ko, ja? O ne, nikad ne bih uradio takvu glupost. A šta će ti onda, klizaljke na nogama? Pa za bossa novu. Ej, idi ti kroz vrata za svugde i poseti novo stanište, važi? Okej, ali i ti ideš sa mnom. Ajde. Da znaš da ću poludeti. Šta je bilo? Prvo sam se klizao, onda sam plivao, a sad letim. A znači klizao si se. Dobro, klizao sam se. Vidi ovaj pejsaž. Dobrodošao na ostrvu Galapagos.
Ona se sastoje od vulkanske lave koja je izbijala iz okeana. Vulkani su na najvećim ostrvima su visoki do 2000 metara. Za 2 miliona godina neka lava je postala zemlja, ali na nekim mestima izgleda kao da se juče ohladila. I nije baš mesto za odmor, zar ne? Pa bilo bi da si delfin. A nisam. Izgleda zabavno, zar ne? Ne. Ali ono izgleda. Zdravo dušo, kako... To je dugorepa tropska ptica. Sigurno je tako zovu zato što ima dugačak krem. Tako je, Armstrong. Ove ptice žive oko ekvatora i hrane se ribama i sipama. Da li plivaju? Ne, one ne plivaju. Plen love tako što lebde iznad vode i pikiraju na njega. Pikiraju pa biraju. Da. A, pogledaj ovu kopnenu kornjaču. Sigurno je krenula u šetnju. Ovako, ova kraba čisti svoja klešta. O, lepa je. Na kornjače koja uplivava u lagunu. Evo naše drugarice. Opet ona kopnena kornjača, samo ti idi. Šta je ovo? Autobus za Galapagos? To je galapagoski jastreb koji vreba male životinje koje kornjača joj uznemirila. A ko je onaj mali slatkiš? To je ženka detlića upravo večera. Šta misliš, treba li joj društvo, a? Ne. Izvini, mogao bih da svratim na... A ova kraba je slatka, da pitam nju? Ne, hvala. Ja bih na surfing. Žao mi je, moramo da idemo. Armstrong, šta je bilo? Nikad ne surfuju klizaljkama. Armstrong, zastanite, ja sam Bani Medvedica. I Armstrong Kobac. Vratili smo se sa Galapagosa, Armstrong, da li bi da učio skijanje na vodi? Ne bi. Zdravo svima, spremni ste za kviz? Ups, nisam htjela da prekidam vaše klizanje. Nema veze, sve se otelo iz ruku. Opet. Pridružujem se, Zujka. To je jedna ladna ideja, bolje je da ja pitam. Evo. Pitanje glasi, koja je od ovih životinja iguana? Dobro pogledajte, razmislite, brzo se vraćam, Ako ti ne možeš pobediti, pridružim se. Neko momci znali neko koja je od ovih životinja iguana, Ne, mislim da ne znam. Spremni za odgovor? Odgovor glasi sve 4. Ovo je kopnena iguana. Ovo je morska iguana. Ovo je zelena iguana. A ovo je obična iguana. Sad moram da idem. Ćao. Sad. Hvala na kvizu, Zujka, i hvala Ivu, Armstrongu i Bani. Posebna zahvalnost za našim čudnim putnicima Niku, morske iguani, i Rudi, ptici trkačici. Zbogom smrdo. Adios, Čiko. I zapamtite, gledajte svet očima životinja. I klizajte se.